Ovo je priča o Megi, dvogodišnjoj devojčici iz Zrenjanina. Magdalena je vesela, komunikativna, okretna i veoma pametna. U svakom trenutku zna šta želi i na koji način će do toga doći. Megi je slepa od rođenja, ali ni ona ni njena porodica zbog toga ne trpe. Najvažnije je, kaže mama Milena, da se ne oskudeva u ljubavi i podršci. U njihovom domu uvek ima ljudi, uvek se čuje muzika, jer je kao i svakom detetu, tako i Magdaleni, potrebno da se socijalizuje. Majka, bez obzira što je majka, mora da nosi neki znak raspoznavanja kako bi inače slepo dete u nekoj vrsti buke znalo da ste to vi. Ja imam narukvicu koju kada idemo negde uvek nosim i kao što vidite i sada ona nju opipava i zna da sam to ja. Magdalena je u društvu ljudi od prvog trenutka kad se rodila. Mi nju nismo lišavali ničega, nije boravila u tišini. Znači, od prvog trenutka smo radili sa njom, sa godinu dana je upisana u muzičko zabavište. Imamo veliko društvo, trenutno mislim da nam je 18. dete na putu, tako da ona je apsolutno socijalizovana. I voli ljude, voli muziku, prosto takva je. Ima i do njenog karaktera. Sada trenutno učimo u kojim prostorijama se nalazi u kući. Znači, kada smo u dnevnoj sobi, dajem joj informaciju da je u dnevnoj sobi, a sama prepozna kupatilo zbog eha, zbog vode. Jednostavno, kada prođemo pored kupatila, ona kaže kupa, kupa. A što se tiče okruženja, još uvek ne zna tačno gde, ali zna da je na polju. Magdalena svakodnevne izazove savladava sa lakoćom. Brat Vuk posvećuje joj dosta pažnje i vremena, što je od velike važnosti za razvoj ove devojčice. Vuk ide u vrtić, a Magdalena će mu se u kolektivu pridružiti sledeće godine. Iz predškolske ustanove našeg grada puni su razumevanja i motivacije da Magdalenu prime u kolektiv i obezbede joj adekvatno obrazovanje. Ukoliko se planovi Magdaleninih roditelja ostvare, ova dvogodišnjakinja će biti prvo slepo dete koje će pohađati nastavu u redovnoj osnovnoj školi. Kada je napunila 6 meseci, Magdalena je ušla u program rane tifološke intervencije u okviru škole za slepe i slabovide u Zemunu i u tom programu će biti do 6. godine. Mi smo trenutno jednom nedeljno na online časovima sa njima i to je nešto što nam u ovom trenutku znači. Međutim, mi smo doneli odluku da Magdalena pohađa redovan vrtić i da pohađa redovnu školu. To će biti jedan svojevrstan izazov, jer opet kažem, u Zrenjaninu nije bilo slepo dete na redovnom školovanju. Takvu odluku smo doneli iz razloga što nismo želeli da bude odvojena od porodice, jer smatramo da je porodica nešto što niko ne može da joj nadomesti, a stručnjake i znanje svakako možemo da joj nadomestimo. I mi ćemo ostati u kontaktu sa stručnjacima iz Zemuna koji će nam pomagati na tom putu inkluzivnog obrazovanja. Muzikoterapija u mnogome podstiče Magdalenin razvoj. Ova devojčica član je muzičkog zabavišta Sanjalice, aktivan i ravnopravan je pevač, a pored nje je i njen brat zavoleo muziku i pridružio se ovoj raspevanoj družini. Nedostatak ove devojčice i nemogućnost da vidi očima inspiracije mnogima, od fotografa, modnih dizajnera pa sve do običnih ljudi. Magdalena je bila gošća na prezentovanju jesenje kolekcije te kreatorke. Nosila je jedan model haljine. U suštini nije moja želja bila da se Magdalena bavi modelingom i nisam je zato prijavila, već da bi ljudi videli da i dete koje ima određenu vrstu hendikepa može da radi sve što i druga deca. Boravak u domu njihove porodice još jednom nam je dokazao da je sve moguće uz ljubav i podršku najbližih.